ribe, dobro se mati. A kad stojimo, dosta se greje. Znaš da mi on pokazuje temperaturu? Da. I gledao sam, četiri crtice drži kad je onako lepo vozio. Kad je krenuo da ga garimo pet, a zabravio sam na koliko su koliko to su pet. A mislim da četiri nije sigurno iznad 80. Imam sliku na telefonu, ću pogledamo kad stanem. Da ne vidim više ove na putu, brate. A? Znači da ne vidim više ove na putu se popravljaju, brate. A one rupe su, brate, stvarno, znači... Nije, no, kominska polja, mate. Ne znam da ga ugasim, jer me, brate, će mi se pregreje. Ugasim. Ja nemam tako, meni nije prijedno, zbačeno mnogo, bilo sam kako srećen. Pa ne, ja sad kad ovako vidim fine, ne gariš u krivine, pa rekao da ću se ja majem ovako. Ali nekak kad ga navučem, volim da izbacim nogu. Mnogo lakše skrenem. Probaj u neku krivinu da viš. Ne mogu, probao sam, nije mi prijedno. Ja koleno izbacim i stisnem ga. A ovako ga samo izbaciš. Ili malo, ako hoćeš da kreneš da driftaš, onda malo kreneš da vučiš. Ali ja neću ove patike na prošle, ceo džonova koji izlizam i počelo, znaš, ceo pišo ovdje. Ja rekao sad neću da vučem, jer tako vučem ja da krenem da driftujem. Ali ovo je mnogo dobro, ovaj nastup.